Evo, danas, prvi put, imam čast da objavim projekat biciklističke trke koja će biti organizovana u Stepanju 2007. godine od poteza Želevnička pruga u Stepanju, kroz naše brdo, Dubravu u Stepanju, pravi se krug u Dubravi i ponovo se vraćamo. Samo da kažem da je Dubrava na puštenom području Stepanu, da ima negde oko 800 hektara zemlje, da su tu nekad bili vinogradi i da to područje samo je neupotrebljivo zbog toga što nema put. Da bi na neki način oživeli to područje, ja sam u 2007. godini ta inicijativa da se organizuje ta trka, biciklistička, znači planinska trka, koja podrazumeva učešće pre svega ljudi koji vole biciklizam iz Trsteničke opštine, a posle nekom narednom periodu možda bi to bilo i od šireg značaja. U ovom trenutku meni pre svega treba pomoć u tome da se izvrši katastar toga predela u Dubravi. Tu je, kažu, put bio 12 metara, međutim koliko je to sada, ja ne znam, ali verovatno da je to nekad davno pravo, onda se putevice uzeli i sada jedno može da prođe traktor. Zbog toga bi pozvao bilo koga ili pojedinca, političku stranku, koja bi možda mogla da stane iza toga projekta i da u 2007. godini, negde u avgustu mesecu, krajem počnemo da radimo ozbiljno na toj manifestaciji, odnosno prvo bi trebalo, rekao sam, da prođe katastar, to beleži, pa onda da prođe bager, opštinski, seoski i tako dalje, da to izvrši ravnanje. U toj godini samo da stignemo da napravimo biciklističku stazu da bi to, da bi se održala ta trka. Eto, toliko za početak. Mi ćemo da formiramo organizacioni odbor koji će da radi na tom poslu. Ja ću kao inicijator ovog posla da dam sve od sebe da to cilj je trka kroz Dubravu i oživljavanje Dubrave. Jer tu su bili vinogradi najbolji u ovom kraju. Tu je zapis svetog prikljuga. Tu je čist vazduh, tu je čista zemlja. Ta zemlja ne zna za pesticide, ne zna za hemiju. Jer 30 godina već tu niko ne ulazi, tu nema tih hemijskih preparata da unište tu zemlju. Možda će tu neki vinograd da ugleda svetlost dana, neka naši mladi krenu gore u šetnju i stariji, možda će kolima da se prolazi, možda će neko da napravi neku vikendicu ili neku lepu kafanicu za izlet Stopanica. Eto, toliko od mene za početak i ja bih zamolio vas da prvo katastar učini svoj deo posla u nekom kratkom obliku.